Taj strah i ta opasnost je, nažalost, realna. Postoje takođe u Bosnu, jer postoje u celoj Evropi, pa ne samo u Evropi, nažalost. I ne verujem da je Bosna u najizloženoj opasnosti, ali postoje i mislim da nema dovoljno, ne samo sigurnosne mjere i tako dalje koje je pretpostavljam da ima, nema dovoljno različitih načina da se to suprotstave. Bez obzira što je manja opasnost u Bosnu za sada, bude veći odgovor i veće mirno gledanje na to, jer ne treba povezivati religije i terorizam, bez obzira što sadašnji terorizam se poziva na religije, ali to je instrument za vlast i za ojačanje. To je samo izgovor, a ljudi ovde, pošto su jedan deo narod Bosne i Hercegovine, jesu ili poreklom ili vjernici iz muslimanske religije, znaju šta kaže Kuran, koje propoveda kao i druge religije, hrišćanstvo ili druge, ono što je sažeto nekako na povelje ljudska prava i poziva na mir i na poštivanje drugi, a ni na nešto drugo. Tako da imate jačinu, jer poznavanja nema te predrasude, bar jedan deo narod prema islam i poznavanje Kuran, i tako treba se odvojiti jedno i drugo i osuditi terorizam, bilo u koji način nasilje, od sve strane, mislim, može biti terorizam i drugi nalik od taj takozvani islamski terorizam. U Bosnu će podnijeti, koliko sam razumjela, zahtev za članstvo u Evropskoj uniji. To se jako radujem, jer već dugo čekam taj potez. Ali šta to znači? Moramo biti objektivni, to neće biti učlanjivanje brzo. Ne zato što sve nije urađeno u Bosnu, mada delimično jeste, ali zbog globalne situacije u Evropi. A drugo, šta naravno treba težiti Evropi, ali može i Bosna dok ne bude primljena, što će jedan dan, jer to je prirodan istorijski, geografski tok, da kažemo, treba da učini nešto, da pokaže da je još veća evropska nego što sada institucionalna Evropa postala. Građani Evrope imaju drugo viđenje na Evropi nego na ono što nam Brisel pravi, koje se bavi više neke mjere koje nekad nisu vezane za svakodnevnice građana Evrope ili koje više odgovaraju banke nego radnicima ili ljudi koje pokušavaju raditi, živjeti od svog rada. Tako da Bosna treba nešto preduzeti, ne samo prihvatiti ugovori koje omogućava sve evropske države da prodaju robu u Bosnu, nego, ne znam, da bude ekološka država, da očuva mirisi svoje kuhine i svoje proizvodnje, da svoje lepote pokazuje i sačuva. I to može da uradi, ne treba čekati onu institucionalnu Evropu. Jedini način da se riješi tu krizu je da se zaustavi rat u Siriji. Najavili su neki pregovori, pokušaj i tako dalje. Sve to nam liči više na dejtonski pristup nego na bilo što drugo. Ne znam šta će izlaziti od toga. Vrlo je komplikovana, mnogo komplikovanja situacija nego što je bilo u bivšoj Jugoslaviji, u smislu da ima jako puno regionalnih suprotnih interesi, globalno i regionalno, tako da je mnogo, mnogo komplikovano. Je velika šteta da multietnička
multikulturalna, ne znam kako da je nazovemo, ovaj, država kao što je Sirija, se raspada i doživljava što doživljava, jer to još jednom jedan model, naravno ne politički preko ovaj predsjednik Sirije, ali model tradicije što je ovaj, bila u Sirija. 2015. mi je nazovemo po latinskom Annus Horribilis, znači jako ružna godina. Naravno, sve nije bilo ružno. Jeste, mislim, sada na prvi pogled mislimo na terorizam, mislimo na obeležavanje 20. godišnjicu Srebrenice koje je vezano za strahote. Pomislimo na pojačanje terorizam i opasnost otkazanih ovaj, novogodišnjih javnim događajima u nekoliko gradovima u Evrope, tako da i strah ljudi, izgubljeni su. Tako da nije bila lepa godine, bez obzira što jeste bile neke dobre stvari i nadamo se da će sljedeće ovaj, biti bolje, ali moramo svih učiniti nešto da bude bolje, da kažemo generalno svim političarima u Evropi da prestanu da se bave samo vlasti i da drže do svoje reči, da ne budu samo prazne parole. I to, nažalost, ljudi su izgubili svugde u demokratskim zemljama, ovde, u mojoj zemlji, u drugim delovima Evrope, poverenje o političarima. Zato što mislim, to su sve prazne priče i nažalost. I mislim da građanskog odgovor i više učešće svako osobno da imamo bolji život, kako se kaže, može promeniti stvari, ali ne možemo računati na političarima, nažalost, koji ništa nisu uradili. Nadam se da neće biti tenzije u Bosnu. Nadam se da će se to sve savladati i nadam se da ćete se osloboditi ovih situacija koje vas umanjuje mogućnosti da napredujete i da bude svaki dan sunčano kao danas. Eto, tako nek bude 2016.